Hadi. Nadaju se kurci nedaleko od mene, kolega sad kurce pokušao izrek me radi, direktan prenosno sam mu pomogao u izboru našeg igrača. Nadaju čudu, međutim ako mi večeras pobedimo, ništa ne može pomoći. Imamo 16 bodova, 18, Grčija 7, Estonski 5 i Armenski 4 boda. Eston je dobila stadion Alepok Arene i civilne Kula stadion. Armeniju sa 1:0, uzeli si posljednjim Armenaca i uzeli su sada pod Turcima, koji nama nismo toliko pomogao kad je bilo 0:0. Naši su ipak bili u prvi 30 minuta utakmice, ali kao što rekao, sve za sada početak. Severnosti Milan skoro puna vesta. Prvo će radijanstveno sredstvo vidim, te da ostati stolica. Biće ovo jako teško i teško je nerealno čekati da se ponovi i 7:0. Samo pa bjego od mene. 10. septembra deliti. Čuli ste na koji način su zgromili estonsku reprezentaciju. U kvalifikacijama za Evropsku svetu 1996. godine Estonci su izgubili od Hrvatske sa 7:1. I do nas ih nije toliko razvio. Evo Džeke. Ne zna koji su jedan od onak. Džeko. Još jedno dijamant. Brani Porejko. Idemo jedine. Biće to dobro. Radovat će se vama veoma. I tekama i sigurno na kraju utakmice. Neriva, ne brini, to je 17. Džeki koja radi na RSB radiju. Brat će večeras zabiti gol. Nadamo. A ako ne zabije, neka zabije neko drugi. Let's go!
sam prije Bosnom bekara, mene žio razočarao Svuda bekara, na nju miriše, a ja uzdišem Bosnom bekara, mene žio razočarao Svuda bekara, na nju miriše, a ja uzdišem da pijane usne istinu mnogo je bolje Zbog nje sam izdao sve i staru ljubav i sve što sveto je Bosnom Beharu beharao mene život razočarao Svuda Behar na nju miriše, a ja uzdišem Bosnom Beharu beharao mene život razočarao Svuda Behar na nju miriše, a ja uzdišem Bosna ide u napad, budi s nama i ti druga Ruke gore, znajevi se bore Idemo naša glava, potreba sve do zore Digla se graja, svi koje nalaja Živi vodu zemlje svoje, neće bit belaja Pobjede više danas nisu više čuda Bilo kuda idemo svuda, BHF ima muda Važda mi kontra svi, samo pametni će shvati BHF, ej, nothing to flat Napred Bosno, napred Bosno Idemo hrabro, ko neka vide sada ko smo Zemlja se trese, nebo nad nama gori Bosna se voli kad gubi, kad vodi Uz mene brate, neka mediji nas prate Za zapaljene baklje, drugi će da plate Kad u gradu vidiš me